veče, dobro došli na našem druženju sa emisijom Plesnu sred subota večer. Znate koliko sati ima i vreme da vas naučimo da plešete. Tako je. Svake nedelje učimo novi ples i tako uz nas nestaje vaš stres. Zato plešite i zabavite se sa nama, bilo da ste gospodin ili dama. Jovan Dutić je rekao da je ples prepuna čaša snage i volje za životom. Mi smo večeras puni te volje i imamo nameru da vas zarazimo našim dobrim raspoloženjem. Zato ostanite sa nama u narednim minutima i nikako ne menjajte kanal. Skupite svoju energiju jer ćemo ona večeras biti zaista potrebna. Zašto vam to govorim? Sada ćete već za nekoliko minuta, a ono što vam obećavam već na početku emisije jeste zaista dobra zabava i puno plesa, jer je naš domaćin plesni klub Fiesta. Zato zaboravite na stres, zaboravite na vaše probleme i zaplesite sa nama u emisiji Plesno stres! Ksenija, šta će nam to večeras pokazati naši dragi prijatelji iz plesnog kluba Fiesta? Jedna od koreografija koje ćemo večeras vidjeti je džajv. Šta ti je to džajv? Ništa nije teško, sad ću ti pokazati. Znači, korak je ovako. Kao da se opečeš na ringu i ovako dva puta radiš. Joj, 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 joj. Joj, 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 dobro. E, samo ispravka da u kolenima, ovako, kao pingvin staviš noge. Tako, odlično, odlično. A što kao pingvin? Pa, što fali pingvinima? Pingvini su najelegantnije životinje, nose smoking, tako kao ti sad, odgovaraš opisu, znači, to je bilo zgodno. E, a dole, noge, stopala raširiš kao patka. Dobro, ovako. E, pingvin patka i joj, joj. Hoćeš da kažeš da sam ja večeras patak zarabljen u telu pingvina koji se opekao na ringu? Pa dobro, ne baš tako, ali... Nego kako? Nego vidi ovako. Džaj će nam pokazati prijatelji iz plesnog kluba Fiesta. A šta će oni to nama, šta će oni to nas naučiti večeras? Naučit će nešto lakše. Jo Lambado, to je ono što ti znaš. Jo Lambado znam. Tako je, da se ne brine, plesni klub Fiesta. Goran iz plesnog kluba Fiesta. Ćao, Gorane. Bravo. Ja mislim da naša publika već zna šta spada u latinoameričke plesove, ali hajde da mi to ponovimo još jednom. Pa spada pet plesova. To su samba, ča-ča-ča, rumba, pasu dogle i džajv. E, pitala sam te iz tog razloga, zato što smo se sa ostalim vrstama plesa manje više upoznali. Jedino nam je džajv totalno nepoznat. Pa evo, mi smo za vas pripremili džajv. Da. On je nešto brži ples od ostalih. Nastaje kombinacijom swinga i rock'n'rolla. I ja se nadam da će ovo nije malo to približiti danas. Da li isto ono što su Ksenija i Mrvica malo pre pokazivali? To je kako ona njemu objašnjavala, pečeš se na ringlu pa nešto, skačeš? Da, da, jesu. Neki od početnih koraka izgleda tamo, da. Dobro, hajde da pogledamo vašu prvu koreografiju. Everybody's
ti. Yeah.